Zdravo drugarice. Zdravo druže. Kako si? Odlično, ti? Evo, 100 godina. Radujem se što te vidim i žao mi je što si bila tamo i što ti dali otkaz. I bila si najbolja i uvek si me bodrila kad sam pao u depresiju i ono... Hvala druže, pa čemu služe prijatelji? Pa ti si meni kupovao Coca-Colu stalno. Jesam. I donosio. Kad ja nisam mogla iz radnog mesta, ti si mi kupovao Coca-Colu i donosio mi, tako bilo? A ti si jedina koja si imala vremena za mene, iako si i radila, ali si nekako, kako ti kažem, bila si prema meni čovek. Naravno, dobri ljudi se prepoznaju. Znaš kako kaže, imala si to... Imala si to u sebi, taj jedan, mnogo si dobar čovjek, mnogo imaš tog nebeskog u sebi i ušte ne pripadaš ovde je tvrdavština. Hvala druže moj, ali ne misle to svi, nažalost. Ne, pazi, ja i ti, mi smo ti kao ono, kao dva Spartanca koji bi se... Borimo se protiv zla, a zlo kad vidi nas dvoje... Kao da želi da nas rastavi. Da, očigledno. Znači da nešto nije u redu s njima, kad se mi udružimo, ono, znaš ono... Onda smo nepobedivi, onda nas razdvajaju. Definitivno. Baš mi žao što si otišla i nekako... Ono, nije to isto više. Nekako, znači falim tamo, na radno mesto. Fališ i meni i kao čoveku, znaš ono... Mislim, ja pričam s njima tamo sve, ali... Ti si ono, ipak bila ono, ipak smo ja i ti pričali ono nešto najdublje, da kaže ono, ti si rekla svoj problem, ono, kako ti je, kako život, kakvi su ljudi, onako, kao da se znamo 1000 godina. Da, da. Prosto nekako poverenje si imala u mene i nekako, kao da nisi bila na radnom mestu, kao da smo bili negdje, u kafiću pili kafu, družili se. A toliko si bila prema meni ono, anđelski, ono, da stvarno bez veze je to što se rastavljaju ljudi. Dobar, družit ćemo se i one i menjačnici isto, jedna tamo što je bila divna. Ovako. I nema ni njih, nema ni nje. U menjačnici je jedna divna devojka. Posle toga bili su neki muž i žena, a ona je bila jednom i nema, to ti đavo. Djavo ne voli kad si s nekim ono, zajedno, ono, odmah rastavi. Odmah da bude ono kao... Gledamo se mi, Kale. Kad kaže ono, boli me, tako me boli sve to što, eto... Ali eto, sreli smo se ovde nađi, hvala Bogu. Posle 100 godina. Ti si duša od čoveka, ono. Nikako lepo. Brane, a ti si još lepša, brane. Hvala. Još ono, ja ti ispunjavaš ovu adu radostima. Imaš to u sebi, to je stvarno, to je ljudsko. Hvala. Imaš ljubavi. I uvek treba pokazati ljubav i treba se boriti. I treba se boriti. A mnogi nešto kuliraju, nešto ne smeju, nemaju hrabrosti. Nije nego što nemaju Boga u sebi. Džaba im je. Znaš kako kaže, ko ima Boga u sebi, zašto da se bojim ovog sveta? Dobro rečeno, Kale. Slažem se. Zašto da se, treba demoni da se boje nas, a ne mi njih, jer mi čestiti i pošteni. Ima logike da se mi bojimo njih. Mislim. Ajde sad jedan pozdrav za... Pozdrav za sve ljude i... Koji će gledati na YouTube-u, naravno. I za sve džedaje koji se osjećaju, kaže, džedajima. Ima i ovi lažni koji se kao da su džedaji, ali oni su samo kao, ali oni nisu pravi. A oni koji se stvarno osjećaju u srcu džedaji, njima pozdrav. A ovi koji su lažni džedaji... Njima dupli pozdrav, baš naprotiv. Ne treba ih mrzeti. Ne treba, naravno, ne treba nego, nikako. Nego treba im dati šansu da i oni... Postanu ljudi. Postanu ljudi. Tako je. Pravi džedaji. Kako kaže, a ne fariseji i carini. Tako je, Kale. To je to, Bog s vama. Pozdrav još jednom. Pozdrav sve, za sve ljude. Brian.